Ćao drugari, Aleksija ima danas nešto mnogo ozbiljno. Evo nas u Meku i kupili smo Oki Boki. Malo gubi strpljenje. Malo gubi strpljenje, tako da ćemo odmah početi sa otvaranjem, može? Ajde, da vidimo, hoćeš ti da vidiš. Ajde. Ajde, pomoljamo, Šta je to? Vuci, gde su mišići? Šta si to dobila unutra? Šta je to? Otigni da se vidimo. Je to šlap za more i za bazen. Šlapić. Jao, malo su zakasnili sa letnjom kolekcijom, ali nema veze. Da vidimo dalje, hoćeš? Ajde, sad ti. Aha, okej. A ti ćeš da vadiš, onako? Ti, okej. Ajde, da vidimo. Ajde. Jao, šta je tu? Da vidimo, hoćeš da vidiš kako ti stoje? Ajde. Jao, naša brza Leksi. Kakva je ocena? 10 od 10. Ajde 7. Ajde sad ovaj. Opet ja. Ajde. Jo, šta je to? Šta je to, ljubavi? To je mašnica za kosu. Ajde da pokažemo drugarima. Otvori. Ajde da otvorimo. Hoćemo da probamo? Ne. Nećemo. A ocena za mašnicu? 1 od 10. Mama. I hajde. I sad smo dobili šta? To su mišići za bazen. Da ja plivam. Aha, gdje da plivamo? Morat ćemo njemo na neku... Ne može da plivam sa mišićima. Dogovoreno. A Mina da ima mišića. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Baš su dobri. A ocena? 10. Kakvi su krompirići u Meku? 10 od 10. Hoćemo da mašimo našim drugarima. Da. A ćeš im pošalješ jedan poljubac. A lepo, gledaj tamo. Ćao drugari! Kažeš čao. Mama, šta ima za tebe? Da. Nešto što si tražila. Ćeš da vidiš? Da. Sad ću ti pokažem, kada je sad. Jesi spremna? Hoćeš da zaustaviš gledanje da ti pokažem? Da. Ajde, stavi pauzu. Izađi iz toga. Ajde. Spremni. Ajde, zažmuri. Čekaj, kad ti ja kažem 3, 4, sad ti otvori oči vaši. 3, 4, sad! Šta je to? Jesi to želela? Hoćemo da ga probamo? Da. Ajde! Koja je to boja? Narandasta. Pa nije narandasta, koja je to boja? A koja boja je na vrhu tu fazu? Koja boja trava? Zelena. Bravo! A koja je ova čašica boja? Ljubisa. Bravo! Jesi spremna da probaš? Da. Jeee! Otvorimo slančice. Ajde. Male još. Pa jeste, da. Mala slančica za mali bubble tea. Evo ti probaj jednu kuglicu. Jel se sviđaju? Sipam ja. Ajde. I... Ajde. Hoćeš ti da ih sipaš? Onda tu kašikicu ubaci pa malo ovako promešaj. I
Kakva je ocena? 10 od 10. Ti se svidilo? Su se rastopile kuglice? Yes. Jel dobar ti? Znači 10 od 10. Ćemo da lupimo jedan lajkić. Subscribe. Kaži svima ćao. Ciao. Pošaljem poljubac. Alexi.